I danas u Smederevskoj Palanci akcija dobrovoljnog davanja krvi. Hoćete nam kažete koliko traje akcija i kakav je odziv? Da, pre svega dobar dan vašim gledalcima. Danas, kao što ste najavili, u organizaciji Crvenog krsta Smederevska Palanka uz podršku lokalne samouprave i opštinske organizacije Kluba penzionera, Institut za transfuziju krvi Srbije, danas ovde za sve građane Smederevske Palanke koji žele da budu humani, pre svega da dođu dobrovoljno daju krv. Od 10 do 16 časova smo ovde. Za sada, ovih prvih 2 sata, akcija se odvija u, da kažemo, predviđenom nekom ritmu. Za sada je dalo desetak vaših sugrađana. Ono što bih hteo da želim da iskoristim priliku jeste to da najavim i u okviru naše 11. letnje kampanje. Bićemo i 4. augusta ovde sa našim autobusom, tako da danas ko ne bude bio mogućnost da da krv, moći će 4. augusta, tako da kao i danas, tada i tada ćemo deliti naše poklon majice, tako da eto, pozivam sve građane koji budu mogli, pre svega zdravi i pre svega humani, da dođu da nekome pomognu i da spasu život. 14. junija je bio svetski dan davalaca krvi. Ovde u Smederevskoj Palanci je podeljeno dosta značaka i mi smo poznati po dobrovoljnom davanju krvi. Jeste, ja sam baš upoznat sa tim, pošto me predsednica Crvenog krsta Smederevska Palanka o tome i obavestila i baš mi je drago da je bio prijem i da je mnogo vaših sugrađana dobilo plakete i zahvalnice za dobrovoljno davanje krvi i mi kao Institut za transfuziju krvi Srbije smo takođe to obeležili u našem institutu. Bilo je dosta naših sugrađana koji su došli i podržali Svetski dan davalaca krvi.